Novi Sad konačno može da se podiči da ima jedinicu rečne policije. Iako trenutno raspolažu jednim čamcem, u planu su unapređenje ove jedinice i nabavka još plovila. Direktor Elektrovojvodine Srđan Kružević, koji je čamac predao na korišćenje policijskoj upravi, kaže da je ovo pokazatelj društveno odgovorne kompanije i dobar primjer i drugima da pomognu pre svega novosadsku policiju kako bi bezbednost bila podignuta na još viši nivo. Kada sam imenovan na mesto generalnog direktora Elektrovojvodine, zatekao sam ovaj plovni objekat u našem magacinu koji bi nama poslužio svrsi, ali obzirom na dobru saradnju sa policijskom upravom u Novom Sadu i na dobru komunikaciju, te smo čuli da policijska uprava u Novom Sadu nema plovni objekat niti može da uspostavlja red i mir, naravno, na Dunavu. Mi smo odlučili da ustupimo policijskoj upravi u Novom Sadu na korišćenje ovaj čamac i hoću da kažem da je to jedan mali korak koji je načinila Elektrovojvodina i najviše kao primer drugim javnim preduzećima i svim onim uspešnim privrednicima želimo da kažemo da koliko god su u mogućnosti pomognu policijsku upravu. Zamenik načelnika policijske uprave Stevan Krstić kaže da je ovo veoma vredna investicija i da će na ovaj način biti rešen maltene decenijski problem kontrole reke na području koja je pod jurisdikcijom novosadske policije. Osim kontrole drugih plovila, zadatak ove nove jedinice, popularno zvane rečna policija, bit će bezbednost kupača na novosadskim plažama. Ovo je posle više decenija prilika da prvi put ostvarimo svoju jurisdikciju i na pored tla i na vodi. Znači, za nas je ova stvar nemerljiva, jer, kažem, posle više decenija bit ćemo u prilici da vršimo svoj posao i na reci Dunav, a vi sami znate koliko problema ima u okviru, znači, same reke, od šverca nafte i, da kažem, pa sve do kršenja drugih zakona na samoj reci, a do sada mi to nismo bili tehnički u prilici da radimo. U odeljenju za bezbednost na rekama, kako je formalni naziv nove jedinice rečne policije, radit će 9 policajaca koji su prošli obuku i koji će se u narednom periodu brinuti o bezbednosti na Dunavu. Njihov glavni zadatak biće uspostavljanje javnog reda i mira, sprečavanje vršenja krivičnih dela, a posebna pažnja će biti posvećena i pravilnom korišćenju motornih čamaca, jer se novosađani, pre svega kupači na štrandu, već godinama žale na divljanje pojedinih sugrađana.